Sanele, ruka ti se... Sve je već rečeno u prethodi. Ruka ti se pozlatila. Javno. Hajmo da te čujem, pa te čekaj tamo na konferenciji za novinar. Pa ne bi da se pomoljam, ali, hvala ali ti još jedna utakmica u nizu koju igramo ovako za ovu Infolk završnicu. Ne znam što da kažem, nam da dođe Partizan ili Zvezda, ne bi da zvučim sad preko pretinu ili nešto. Ja mislim da bih mi dobili zadnjih minut i po, ne znam ja. Jer ovo stvarno mi šta radimo to po cijele ligi, ovo je već šesta, sedma utakmica koju igramo ovako egal, posle dva produžetka, posle jednog produžetka i evo na kraju sada uz dosta sreće, uz podršku publike uspeli smo da dobijemo nezgodnu ekipu Indije. Jeste ona možda pretposljednja na tabeli, ima dve pobjede, ali mislim da ona zaslužuje... Svi su dobri, svi su dobri. Mislim da zaslužuju bolje mjesto na tabeli. Sve čestitke, majstore. Hvala puno. Hvala ti puno, čao.